Da li može iz Beograda bicikl na Zlatibor? Naravno da može. Da, zaboravio sam da vam kažem, do Užica sam došao vozom, jel? Tako da koristite železnicu Srbije kad god to možete. Nalazimo se u kanjonu reke Đetinje, za mene je prelepi vodopad. I danas ćemo iz Užica nastaviti put kroz neki 23-4 tunela. Nekad je tuda išao stari Ćira prema Bajnoj Bašti u Bosni. Izaći na jezero Bruci i odatle mi sad išao. Ali put nam je, to je cilj nam je da dođemo do Zlatibora, da tamo prenoćimo pa ćemo sutra nastaviti.
sam na Zlatiboru. Posle 33-4 km gore dole stigao sam na Zlatibor. I ponosan sam na sebe. Svanuo je novi dan i ja se vraćam, to jest napuštam Zlatibor koji je sad iza mene. Ovde sam došao juče tako što sam vozom došao do Užica i odatle biciklom do Zlatibora. Danas idem na drugu železničku stanicu koja se baš zove tako Zlatibor. Da vam i to pokažem, pošto to može da bude jako korisno. Elem, u svakom slučaju, ja sam uživao do sada, tako da nadam se da ćete i vi možda uživati jednog dana ovdje.